davno u jednoj šumi živela su 3 medveda. Tata Medoje, mama Malina i sin Miša. Tog dana krenuli su u šumu po drva, maline i pečurke. Tuda je prolazila devojčica po imenu Ljupka. Ona se izgubila u šumi dok je brala cveće i nije primetila da je pao mrak i nije znala da se vrati kući. I tako ugledala je kućicu. Pomisli kako bi bilo dobro da ovde prenoćim. Prišla je kućici, pokucala na vrata, ali niko nije otvorio. Pogledala je kroz prozor, svetlo gori unutra. Sigurno ima nekoga. I tako je devojčica odlučila da uđe u kućicu. Kada je ušla unutra, ugledala je 3 velike stolice. Vidi, pa ovde živi neka velika porodica. Čak ima i vevericu, pogledaj, pa nešto jede. Šta li jedu veverice? Ja osetila sam se, jedu lešnike. Veverice vole lešnike, jeste. A volela bih da probam da sedim na ovoj velikoj stolici. I tako se devojčica popela na veliku stolicu. Ala je velika, kako sam visoko, ali ne mogu da dohvatim sto. I tako je devojčica rešila da proba da sedi na drugoj stolici. Ali kako je sela na tu stolicu, zakačila je haljinu na ekserčić i jao, pocepaću haljinu. Pa nije baš udobna ni ova stolica. I onda je devojčica krenula da sedne na ovu malenu stolicu. Kako je lepa, ima i jastuče, ma sigurno će biti udobno. I tako je devojčica sela na stolicu i počela da se ljulja. I jao, kako je lepo, udobno. Ljuljala se, ljuljala i u jednom trenutku stolica se polomila. Šta se desilo? Pa kako to? Stolica se polomila. Jao, šta ću sad? Ali mnogo sam gladna. I devojčica je krenula do stola gde je bio postavljen ručak. Pošto sam puno gladna, poješću sve iz ove velike šerpe. Jao, što je ovo lep ručak. Kako volim da jedem. I uzela je veliku kašiku, ali bila je mnogo teška. Kako je teška ova kašika, neću moći da jedem sa njom. I onda je devojčica probala da sedne za sto gde se nalazi manja šerpica. Vidi, ova šerpica je taman kako treba. Ali kako je uzela da jede, vruća kaša je opekla. Ne mogu da jedem vruću kašu. Počela je da duva devojčica. Ne mogu ni tu da jedem. Hajde da probam da jedem iz male šerpe. Kako je lepa mala. Ima i kašiku malenu, kao da je za mene napravljena. Tako je devojčica pojela kašu sa zadovoljstvom. Ona je bila tako ukusna da nije ni primetila da je pojela sve. A kada je sve završila sa ručkom, krenula je u sobu da spava. Baš sam se umorila, idem da spavam. Vidi ovaj veliki krevet, volela bi na njemu da spavam. I kada je legla na krevet, nije mogla da zaspi. Premekan ovaj jastuk, ne mogu tu da spavam.
i prešla je na drugi krevet mame Maline. Daj da probam ovde, ali ni tu devojčica nije mogla da zaspi. Mnogo je tvrd ovaj krevet, kako da spavam na njemu? I onda ću da promenim krevet. Devojčica je legla na mali krevet i tako je zaspala. I sanjala divne snove. A za to vreme medvedi su se vratili kući. Tata medved ugledao je vrata da su odškrinuta i kaže, čekaj, neko je ušao u našu kućicu. Idem ja prvi da uđem da vidim ko je to. I tako je tata medved ušao u kuću i ugledao, neko je sedeo na mojoj stolici, pomerio je sa mesta. Ko bi to mogao biti? A onda je u kuću ušla mama Malina i kaže, vidi stvarno, i moju stolicu je neko pomerio sa mesta, neko je sedeo i na mojoj stolici. Ko bi to mogao biti? A onda je ušao i Miša i kaže, vidi, pa na mojoj stolici je neko sedeo i polomio je. Pa ko bi to mogao biti? Pa ne znam, kaže tata Medoje i mama Malina. Hajde da vidimo koga ima ovde. U našoj kuhinji nije bilo nikoga kada smo odlazili. I tata je prišao stolu i kaže, neko je jeo iz moje šerpe. Pomerio je kašiku sa mesta čak. Ko bi to mogao biti? A onda je prišla mama Malina i kaže, neko je jeo iz moje šerpe. Pogledaj, pomerio je kašiku i duvao je izgleda u moju kašu i na sve strane je kaša sada. Isprljala je čak i stolicu. Ko bi to mogao biti? A onda je stolu prišao Miša i kaže, neko je jeo iz moje šerpice i pojeo je sve. Sad nemam šta za večeru. Onda je tata Medoje odlučio da ode do spavaće sobe, da vidi da li tamo nekoga ima. Pogledaj, neko je ležao na mom krevetu i izgužvao mi je jastuk. Ko bi to mogao biti? A onda je ušla u sobu i mama Malina i kaže, pa neko je ležao i na mom krevetu i izgužvao je moju posteljinu. Ko bi to mogao biti? A onda je mali medvedić ugledao da neko spava u njegovom krevetu i pozvao je mamu i tatu u sobu. Mama, tata, pogledajte, neko spava u mom krevetu. Ko bi to mogao biti? Tata medved pogleda i kaže, pa to je devojčica. Otkud ona u tvom krevetu? Nije mi jasno otkud ona tu. A onda se devojčica probudila i kaže, a mama Malina, ne brini se, sve je u redu, nećemo ti ništa. Kako se ti zoveš? A devojčica odgovori, ja se zovem Ljupka i ja sam bila i u šumu krenula sama da berem cveće i nisam primetila da je pao mrak i izgubila sam se i onda sam naišla na ovu kućicu. Ušla sam unutra, ali nikoga nije bilo. I onda sam bila jako gladna pa sam pojela kašu i legla da spavam. A tata Medoje kaže, u redu je što si zaspala, bila si umorna, ali nemoj više sama da ideš u šumu, to je jako opasno.
I nemoj da ulaziš u nepoznate kuće, jer ne znaš ko živi u njima. Tako je, kaže Miša, i ja ne idem sam u šumu i mene vode u šumu mama i tata. A onda je mama Malina dodala, mi ćemo da te ispratimo do tvoje kuće, nemoj da se sekiraš, ali drugi put kreni sa mamom i tatom u šumu i tada nećeš imati problema. I tako su tata Medoje, mama Malina i sinčić Miša ispratili Ljupku do njene kuće. Ona im je bila jako zahvalna. Čiča miča i gotova priča.